Dobro jutro ekipa, evo nalazimo se, Bogu iza nogu, 5:30, idemo na posao. Džemla se naspavao. Kao što vidite, dobri stari običaj su tu, čarape i papuče, Nike torba i odjeća za bazen. Inače, Mladen je po struci. Nitko je ništa, ali danas će biti spasio na bazenu. Rano je. Evo, odlučili smo da snimamo danas. Pa, vidimo se tamo. Dobro jutro. Požuri, brate, 6:30, šef je zva. Jutro, dobrodošli u novi vlog. Danas, evo, kao što vidite. A šta vidi, jel si ti papuč? Možda i... O, sin. Dobar, dobar, dobar. Neće da se meš, neće da se meš, sam, nemoj. Odmah se pali svjetla pozornice. Ej, stan! Može, brate. Može, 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 može. Graci, graci. Graci, Milo. Maš još ište. Evo ekipa, kao što vidite. Jutro je dobro počelo. Jutro čistimo, prva smjena. Jopa se bori sa mašinom. Dobro jutro. I tako malo ću vam pokazivati šta radimo i tako. Ostanite s nama. Evo malo, tamo izlija Tibedal pa. Izlija, evo. A, tamo izlija da ne pukne, evo malo nata. Jesi se naspavao? Ma jo. Šta misliš kakav će dan danas biti? Ek. I ja isto mislim. Inače, ko ne znam. Prisa, brate, nešto, evo, reći ne... Ono je tamo Džemuna. Započne neku temu, brate. Čekaj, ono je tamo džemulna pozicija. Gdje je momak crven u glavi, gledaj? Treba ladit, ladit tu glavu. Pošla na trčanje. Gasi požar. Malo da vidite vanjski bazen. Bakaško jelešte. To majstore! To majstore! Mijatović se uvijek... Moram za ruke zapravo. Pa... Evo nas. Ne bez najvanjke sad. Završili smo sad s čišćenjem, idemo sad nešto pojest, pauza, malo tuširanje, ovo ono, pa do 2:30 nam je adresa Vedra Nebesa. Dobro je, šta, dobro je, radi se, radimo na bazen. Aj, sam i na skeli. Pa na, na bazenu. Jer ovdje pravi križe, ovdje u stisku masno trati, jabu, jo.
Stara džama, aj Tamara, i pomozi čovjeku, aj. Ajde, bola. A daj nešto malo, pomozi čovjeku. Ježite ljudi, ježite i sada, sliče ekipa, Hrvatska. Šta će, evo, šta će, došao na posao, šta će, evo. Pa da pomozi, da, aj pokupi ono onda nešto je čistio. Ajde, pokupi sa to. Ajde, kupo ga. Pa ti kupi! Ja! Ja, pa je on sad čistio? Ajde, bola! Isusa! Stara čovjek! Ne, a uzme, aj, uspaj! Čemo, man se toga, bola! Ajde, zatvaraj vodu! Ne, tu u vodu! Zatvori čest! Mortadela! Jebu, ja pas ne mogu imat. Već me reum, reum me vaće. Odnosti to, džemal, sakača. Mamo, šta je li to vode iz ladera ili? Skela, voda! Samo još treba da struju provedem u bazi. Daj, da nešto pojedemo, isam. Ajmo i, jopa! Daj, ja ću s ovom šeftu reći joj, druže, vakat, isam. To je to. Boga mi teško, nemaš koji radi. I 130 su Lidlu nabavili. A sad kad uđem unutra bit će to. Pusti se tenja! Pusti se tenja! Okej, ljudi, idemo do vani. Sritno vam koji će ostati. Kada pauzu pravimo? Od 10. 10 od nas pati pusla. Počinjemo ubrzo sa smjenom. Pa pa. Pa se dogovaramo gdje će ko. Hajde. Jama! Ej. Evo, evo, evo. Šta je? Pa, no. Niko, padre, maš tu grafomi pozdje, ja? Šta je, brate? Ma, Niko, šta bilo da treniramo? Evo, samo da vidite šta momak radi, Ivani. Brže, brže, brže. To je, to. Lagan. I? Ne, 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 ne. O, ne, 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 ne. Jo, pa daj pokažu da šeće tamo. Evo imamo sad pauzu. Ćemo malo igrat nogometa. Snimamo. Ha? O jebate. A jebate.
direktore. Šta se radi? Dobro je sve, ko tebe? Evo, dobro je. Jel? Dobar si, dobar si. Evo, Mladen Mijatović, tu smo ispred tobogana gdje se spuštaju. Ala, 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 to ne valja, se si meni ti daj. Snimaju se hitovi u sred Frankfurta. Ne smijemo dugo Maju pustat, udarit će nam strajk. Džomla uživa uz naše hitove. Tu je i brat naš. Da nas ti ljubi svi pored Leme. Skipa, kupimo smeće. Ovdje nije trebao biti. Jesi, evo je. Lesa mala. Ide njemački, ide njemački. Dobar njemački. Evo malo da snimimo ekipu. Dobar ugoćaj skroz. A, Džomla, Džomla je glava. Oooo, šefe, šefe. Fin zadnji dan. Ljudi se kupaju. Skela je tu. Počinje druga smjena u 3 sata. Zadnjih 20 minuta jabuka se tuče, tu smo. Sehr geehrte Badegäste, es ist nun allgemein erwartet, dass die Menschen um die Gewiese zu verlassen und sich in die Umkleide zu begeben. Das Team und die Truppbaden Landhöhen wünscht Ihnen noch einen angenehmen Augenblick. Danke. Bravo, Brachte! Super, warte, Joma. Kino. Ich weiß jetzt nicht, was ich mache. Video, eh? To je bilo sve od ovog videa, a mi se vidimo kad. Ko zna kad.